Narode Milan iz Sacramento Vlada u gostima ovde kod nas, to jest od mene. hteo sam pomenuti tri stvari, a to su tri stvari koje su meni poznate, a da si ti u to žestoko upleten, a to je prvenstveno Sacramento Vlad Band, magazin kojim se baviš i fest koji će se održati, Belgrade Dead Fest koji će se održati 20. u Božidarcu. 20. marta u Božidarcu. Ali o tom potom. Idemo redom. Sacramento Vlad. Stvari koje se dešavaju u bliskoj nam budućnosti, to je, ako ne grešimo, 19. ovog meseca, pa do kraja meseca imat ćete 11 koncerata. 12. 12 koncerata. Da, turneja Ornaments of the Monarchy sa švedskim bendom Maim. Turneja startuje u Šapcu 19. marta, onda dolazimo u Beograd, već pomenuti Belgrade Dead Fest, i onda dalje nastavljamo na zapad. Bosna, Hrvatska, Austrija, Nemačka, Češka, Poljska i Slovačka. Kako je došlo do toga? Mislim, to je ipak bukirati tako neku turneju po inostranstvu nije nešto što je poličenje domaćih bendova, bar ne u tolikoj meri, ono da se zaređamo toliko dana. Pa nije, ali u principu nije ni za nas nešto ono novo. Generalno, Sacramento Vlad već 2006. je bio na svojoj prvoj evropskoj turneji sa brazilskim bendom Ofiotri. 2009. smo bili ponovno na turneji sa Gade Trond i Flash God Apocalypse. 2011. je bila posljednja, da kažem, ovako malo veća turneja sa meksičkim bendom iz Gorč i Natron. Tad smo nekih 13-14 koncerta svi robili do nedelje. Tako da, ovo telo se desi malo ranije, bilo je planirano se da se pokupi sa izdavanjem albuma, međutim, ušli smo tad neke ono, izmene ove, članova ove, postave, tako da smo morali to da odložimo i evo kao, palo je sve za 2020. To je u principu nešto o čemu smo pričali već neko duže vreme, kažem, baš sa bendom Maim. Nismo uspeli, kažem, 2017. to da uradimo, ali evo, uspeli smo sada da ovaj sve dogovorimo. Pa to je sjajno. Koji je trenutni status benda? Šta se dešava? Bend radi, ovej, kažem, imali smo malo tih pehova sa bubnjarima, ovej, nismo radili, imali smo dva puta po nekih godin dana na pauzu. Prošle godine smo okupili novu ekipu, sad smo imali međunarodni bend, zato to smo već neko vreme. Ja sam tu jedini iz Srbije, pevač gitarista se preselio za Mađarsku, odatle nam je i novi bubnjar, i basiste iz Bosne. Šta su to online probe? Pa, sastavimo se tu i tamo, u principu da više se ono radi kod kuće, da. Onda ono, kad uspemo sastavimo se ono, u Kikindi, da mi je ono sad trenutno baza, i ono, prilike za 2-3 dana ono, odradiš više proba nego što ono, neki bendovi odrade za godinu dana. Da, ono, kad su svi tu, znaš ono, danas imam ove obaveze, sutra imam one. A šta, vi se bukvalno preselite ono na 2-3 dana u Kikindu i da. Šljakate? Ono. Tako je. Sjajno. I onda ono, 2-3 probe dnevno, ono, tako ono, 2-3 dana i prilike urodiš više nego što kažem ono što smo nekad ono radili za pola godine kad smo svi bili ovde. Na okupu. Jednostavno ono mora, znači nismo uspeli da nađemo, nema koga nismo ono, pitali ovde da sedne za bubanj, kad je Petar mora da dođe iz benda i kažemo, tako ispostavno, prvo smo tu bili sa nekom ekipom iz Hrvatske, Leo i Mazet, to je trebalo nekih godinu i nešto par meseci, oni su morali iz nekih prijatelja razloga da stopiraju sve to, kažemo, našli smo novu postavu, svirali smo sa novom postavom Petkenim korpsom u Novom Sadu, posle par meseci smo imali nastup u Češkoj na Antifed festivalu i od tada smo ono, kao stopirali sve, ono, bacili smo se na ovu turneju za kazivanje, tako da, mislim, ima još to nekih ono planova za neke turneje, ali ne bih sad ono, o tome dok se još to ono, sve ne potvrdi, za sad je, kažem, ova prva u najavi koja kreće eto 19. i traje tamo do 30. marta. Lepo, pa ko se bavi celokupnom tom organizacijom, kako to sve ide, mislim? To sam. Taj sam. Moja malenkost. Pa dobro, znaš kako dugo sam u svem ovome, tako da, ono, naučio sam, ono, i od drugih, ono, kolega, se kaže, kako i šta, i uči u principu, ono, svaka turneja ti je neko našo novo iskustvo i, ono, otvrati neka nova vrata, ono, kasnije, tako da, generalno, ono, bilo je najteže, ono, s onom prvom turnejom 2006. Tad su nešto trebale vize za nekih 7-8 zemalja da bismo sve to odradili, ono, pola koncerta tad bilo otkazano, nismo uspeli dobijemo vize. Da, je. Bilo je ono tad ono katastrofa, ali
generalno svak sledeći turnir je bilo lakše ove, i mnogo se ono brže ono, kažem, zakaže i sve, tako da kažem, nije mi već ono, neki problem. Generalno, Sacramento Blood je tu od 2002. Znači 18 godina. Kako ono bukira koncite, tako da... Godinu i pol dana, pa 20 dina je. Da. Čovječ. Još negde ostavljaš ti tragove svoje i svoje organizacijone sposobnosti prikazuješ, a to je ovaj Angel Meat magazin. Da. Šta se dešava s njim? Pa Angel Meat, to je krenulo još dane 99. prilike 2000. Dok još nisam ono, krenuo sa Sacramento Bloodom, ono, imao sam neku potrebu da budem deo scene, da nekako dospešujem. Sve u tome. I ovaj, tad sam krenuo kao sa nekim ono kao newsletterom koji je prerastao u onako malo neki ono deblji fanzin. I kad je Sacramento Blood ono krenuo ozbiljnije sa radom, ovaj, to sam morao sve da stavim ovaj, jedno sam nisam imao vremena za sve. I pre par godina, kada smo, da kažem, napravili tu neku ono prvu dužu pauzu ovaj, izbog promjena bubnjara, ovaj, došli smo prvo na ideju da promovišem neke druge bendove, tražili su mi neke bendovi, su kontaktirali sa strane da im pomogne malo oko promovisanja novih albuma i tamo je palo pamet da pokrenem prvo Angel Meat Promotion. Ove, kao neku promo kuću, da kažem, ajde, ono koje bi određene bendove promovisala u mojim krajima ovde. I onda mi je palo pamet da bi mogu u skopu toga ili da pokrenem ponovo i časopis. I krenuli smo, da kažem, ove, s tim trećim brojem nakon, ne znam, koliko ono godina pauze. Posle već tog trećeg broja mi se priključio još jedan član, sadašnji basista Sacramento Blooda, Hari, iz Bosne. I ove, krenuli smo, kažem, eto, da radimo onako to malo sve ozbiljnije i kvalitetnije. I to je to, u principu, onda se to ono pretočilo već u sledeću ovaj stavku koji je ono, Belgrade Death Fest. Da. Samo bih još, mislim, sam magazin Angel Meat izgleda onako prilično dobro i prilično ono, nabuđeno, što se kaže. On je dostupan samo u elektronskoj formi, da se postoji neka ideja u budućnosti, nešto i uopšte... Iskreno ne. Nema odziva da što? Mislim, ima odziva, u principu, ja sam mislio da to nije neki sad ono specijalno odziv, ali sam pričao s nekim, ono, da kažem, partnerima, sa izdavačima, iz nekih ono lokalnih zemalja, ako se interesuje u prilike kao koji je to ono tiraž i nismo mi verili kao koliko se to u stvari ono, dobro ovaj, kako prolazi kod publike. Ja sam mislio da bi to uzem da je džabe, da je doslovno dostupno za besplatan download, da će biti mnogo više toga. Ali u principu to je neki tiraž od nekih 1000 komada koliko već ono imamo downloadova, to je ovaj, njima onako ovaj, zanimljiva ovaj cifra. Tako da smo jako dobili malo, da kažemo, više pažnje, dobijamo neke materijale napred, onaj, i čak i nemiksovane materijale i neke ekskluzivne fotografije za naslovne strane i tako. Ovaj, u principu, lepo je to ono krenulo, dosta tih nekih promotorskih kuće prepoznalo kvalitet i ja, bukvalno nas zatrpavaju materijalom, tako da evo poziv sad ako neko želi da piše za Angel Meat, javite se, ne možemo postignemo. Trenutno mislim da imamo oko 700 albuma koji čekaju na recenziranje. Ove, ali generalno dostupno znači samo za download, jer ako je besplatno pa se ono kažem samo 1000 ono, komada ono skine, mislim mogu zamisliti koliko bi se to onda ovi prodavalo kad bi još neko trebalo da plati za sve to. I troškovi poštanski ono rastu svuda u svetu, dosta časopisa se gasi upravo zbog toga. Tako da mislim da je ovo bolja varijanta i daje nam neke mogućnosti koje ne bismo imali ove, u štampanoj formi. Mada generalno javili su se ljudi ono, za treći broj, mislim da je neko iz Indonezije, ono, traže dozvolu i da je štampao određen broj tih primjera kada dali smo ono kao besplatno pravo da... Jesi dobio primjere? Nisam. Aj! Bolje, ovo mislim, ovo, drago mi je našao da je neko naš ima želju naš tako nešto da oštampa. Ove, ne, tako da, u principu, ono, dali smo što ono, kogo želi to može, u štini da radi ono, naši neki drugi tu interes u ovoj cijeloj toj priči. Mislim, ono, sam ono fan te muzike, zbog toga sam počeo sve to da radim, tako da ono, dobijam, kažem, brdo ono materijala, mogu da čujem ovaj, mnogo pre ovaj, izlaska. A drugo, kažem, ono, imam eto, da mogu reći, ono, jako promotivno ono oruđe u rukama. Znači, mogu da promovišem i svoj bend i domaći bendovi koji to ovaj, zaslužuju i koji pokažu interesovanje za tako nešto i generalno i bendove sa strane sa kojima radimo. Ovaj, tako da, kažem, evo, u posljednjem broju ljudi mogu da pročitaju intervjue sa Incineration iz Grčke i Kađenek Implosion iz Ukrajine koji će upravo nastupiti na Belgrade Death Festu. Pa sjajno, u stvari Angel Meat je
napisan na engleskom jeziku, tako da nije ni čudo što zahvata toliko područja, da. Toliko područja ovaj interesenta. Pa to ja mislim da ako bi, kažem da, ako bi uspeli da nađemo još ono saradnika, znači možda bismo radili i lokalnu varijantu na srpskom. Spreman sam čak ono da to radimo i kažem na nekim drugim jezicima, ako bi bilo, da. Kažem ono, ljudi koji bi bili spremni da ulože vreme da tako nešto radi. Mislim, ja sam već ono prezuzet s ovom engleskom verzijom, ali ako neko želi, dobrodošao je u našu redakciju. Sjajno. Belgrade Death Fest. Šta se to dešava? 20. mart, klub Božidarac, s početkom u 19 časova, drugo izdanje, znači ovog Belgrade Death Festa. Nastupaju domaći bendovi Terror Hammer, Nadimač i Sacramental Blood. Iz Švedske nam dolazi Maim, iz Grčke Incineration i iz Ukrajine Cryogenic Implosion. Šest bendova, kaže se počinje u 19 časova, tačno. Dođete na vreme jer sve mora se završi do ponoći. Da. Tako da, karte 700 dinara, otvaramo vrata u 6:30, da ljudi mogu da pogledaju merch i da uživaju već u prvom bendu. Pa, to je sjajno. To će, ili postoji neka lista kako im redosled da mi ko nastupa, ili to sve? Pa, još i nismo objavili, ali u suštini, dok se ovo bude izmontiralo, mislim će biti poznato. Doduše, delili smo još neke flyere ovaj, po koncertima. Incineration iz Grčke, Brutal Dead Metal band, otvara nastup. Zatim sledi Cryogenic Implosion, onda prvi domaći band Terror Hammer, zatim Sacramental Blood, Maim i ajde kažem, nisu headlineri, ali svi su suštini headlineri na ovom festivalu, posljednji znači Nadimač, koji će ujedno promovisati svoju ploču, treći album Nevenje žive sile. Da, jeste, izašao je. Izašao je konačno pre par dana, čekao sam to par mjeseci i drago mi je da su bile dobre prognoze, pošto su mi to napisali na flyeru da će biti promocija ploče, kasnilo je sve, ali uspeli su da završi, tako da ono, i još jedan razlog da dođete na festival. Odlično, postoji jedna varijanta koju smo se malo pre dogovarali, možda će neko biti i dobitnik karte. Da, sve što treba da lajkujete stranicu Belgrade Festa, da šerujete festival, odnosno event i sam ovaj video, javite se, znači izvući ćemo sledećeg dobitnika. Pa to je sjajno, šta više reći. Hvala ti puno, hvala ti puno na ovom vremenu izdvojenom i na ovako detaljnim informacijama i pogotovo što su te informacije sjajne. Vidimo se na BBS 500. Odlično. Pozdrav.